ciao siamo ljudi, oggi se fanno ljudi, ćemo da igramo GTA San Andreas ljudi. Ovaj, znači ovdje to ne više biti. I moram da ideš sve tamo. Nek moram da ideš sve tamo. Tako, moram, znači ovdje. On ulazi ovako u meni uza mog. Ne, ja mama prvi mogu tako genijalno. On uđe meni ukrade mog. Ne da, sultana. Kad su uglavili sam našom ulici. Tu je. Toliko mi je trebalo druga, a gledajte, znači 8 osvojih 7 miliona samo ne buđenja. Pa i šta? Oj. I već nam je skršina brzo. Znači ljudi, ovo ja nikad nisam probao, ali sad ću vam reći. Znači, ja nikad nisam bodio da igram 23. Samo kako to dobro, sam kako možda nikad ne igram polizija, pa ću se sigurno stvarati. U epizodi, čekaj, vidimo što će se desiti kada perfabam sultana. Dobro će se biti isti ili... Znači, to nikad ne znam. Niče isti. Da. Isti. Dobro ljudi, isti je. Ne, koji drift. Ovako na Balkanu od šta? Ljudi, sad ćemo probati nešto. Sultan nešto. Mislim da. Što ja... Ne može sultana manje prevelike. Mislim da stavim tu na šini, da mu probu šini gume. I da vidim da li će se prihvatiti. Pratite mi je usko za sultana. I govno se pogledati. I ljudi, što želim da vam kažem da... Danas nisam izbacila sigurno video. Nisam stigao, pa nisam... Ja se ne omrzim svi bez zoni. Znači ovo onda moram da bežim što brzo mogu. Toliko je na vidimo opišem. Evo koji živ sultana. Ove, ako idem što idem, to ja idem kažem. Ne, ja ne znam da vodim. Okej. Ajmo sad to već biti. A ovako da ovo vodim, pa je. Veze nema. Vidi. I sve ovo. Ne smijete da mi policaju. Uolo, pregu. Kome to udario? Prideruj. Sad ih uvozio. Ma ti ćeš meni. Oj, beži. Nema aut koji bi želeo da imam,
to jesti sultan. Gledajte kako vidi lik, gledajte. Kako sultan mi to vidi, a? I ljudi, gledajam, opa, mislim, ne da je, Osam ga podriftovo. I ljudi, sada, želim da snimim jedan gameplay. Jer ja ne bojem da. Nije nešto poviđao sama. Koji driftovi ljudi ste vidjeli vjerovno? I ljudi, napiši mi dole u komentare da li da tim vidim. I konačno smo došli do fakt pušali sam. Najednom ukradem auto. Pošto je ubijen, to je ne znam kako će biš kuci zaboravio, znam, kažem, ne znam kako će kuci. Da li da intro ili ne? A mi ćemo probati nešto što... Da vidimo da li možemo da popenjemo auto na platinu. Ne može. Evo te već snimao 7 minuta. Ljudi, to je to što će ovaj dan danas videa. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. I nadam se da vam se sviđa klip, ostavite like, share i subscribe.